dam geografsku odrednicu, na autoputu smo prema Nišu, na izlasku iz tunela Sarlah, u blizini je Tigar Tires, jedno važno mesto, ja bih rekao, ne samo za grad Pirot, nego uopšte za budući, nadamo se, razvoj Srbije. Naš i vaš gost ovog jutra je gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, a naravno sve će narednih nekoliko dana biti u znaku posete potpredsednice vlade i ministarke Zorane Mihajlović i to su teme o kojima ćemo pričati. Gradonačelniče, dobro jutro i hvala što govorite za naš program. Dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Često smo isticali prethodnih godina o značaju koridora 10, o prolasku ovog puta. Danas dolazi ministarka, nadamo se da će sve uskoro biti završeno. Ajde, najpre da krenemo od toga, od značaja ovog puta za budući razvoj Pirota. Pa, koridor 10 je nesumnjivo veoma značajan za razvoj Pirota. Pirot je na tranzitnom putu i dok nije bilo autoputa, mi smo imali dosta koristi od tranzitnog turizma. Sada smo dosta imali koristi tokom same izgradnje autoputa. Pre svega tu mislim na ljude koji su dobili dosta novca od kupovine zemljišta, na mnogobrojne naše firme koje su učestvovali u radovima i na neki način podigli kapacitete svojih firmi. Pored toga bit će ovde i naplatnih rampi, benzinskih stanica, tu će raditi Piroćanci. Mnogo ljudi tokom izgradnje autoputa, što domaćih, što stranih, možemo da vidimo u Pirotu da su zakupili stanove, smeštaj. Dakle, ima koristi od svakih radova, od velikih infrastrukturalnih radova takođe ima koristi. Ovaj alternativni put gde se sada nalazimo je pravi ulazak u Pirot. Sa desne strane možemo da vidimo novu fabriku Tigar Tiresa koja se naslanja na alternativni put. I ja moram da se prisetim vremena kad smo razgovarali o tome gde će proći autoput, gde će proći alternativni put, da smo imali veliko razumevanje i tada države i puteva i vodoprivrede, jer ovaj alternativni put je delom prošao preko nasipa, to je zaista bilo u to vreme gotovo nemoguće. A izašli su nama u susret da prođe preko nasipa, da bi ostavili dovoljno prostora za proširenje fabrike. Tada se već govorilo o planovima za proširenje, sada se fabrika i proširila. I evo možete tu da vidite gde je ograda fabrike, bukvalno uz sam alternativni put. Da nije bilo razumevanje da je alternativni put niže, bliže fabrici, verovatno bi bilo u pitanje ili bilo bi dovedeno u pitanje proširenje samo fabrike. Tako da, izgradnja ovog autoputa i izgradnja fabrike, alternativnog puta naše industrijske zone, sve je to dosta uticalo da Pirot u zadnjih 10 godina napreduje velikim koracima. Tako je. Dolazi ministarka, šta će biti u Beloj Palanci, vidim bogat program, sastanci sa predstavnicima okruga, predsednicima opština, naravno vi ćete prisustovati tom sastanku. Pretpostavljam da ćete imati šta da pitate ministarku. Pa osnovni razlog dolaska potpredsednice vlade jeste koridor 10 i kašnjenje na deonici Bancarevo, Crvena reka, Bela Palanka. To je deo koridora ka Dimitrovdu i Sofiji koji je ostao sa naše strane neizgrađen. A ja ću sigurno iskoristiti priliku da skrenem pre svega, da skrenem pažnju na obećanje koridora za nekoliko putnih pravaca, jer mi iz godine u godine ponavljamo, nažalost iz godine u godine, ja se nadam da je došlo vreme da se to realizuje. Da podsjetim, dakle, koridor 10 je obećao da će delove putnih pravaca regionalnih od Sadikovog bunara do mesta Blata da potpuno renovira, takođe mali most Kitka, deo prema Planinarskom domu, takođe deo od Slavinje ka Izatovcima i jedan deo od Sukova, odnosno od skretanja za Sukovo do manastira Sukovo. To je ostalo sa njihove strane neispunjeno obećanje, a pored toga ću da istaknem problem regionalnih puteva na teritoriji grada Pirota. I rekao sam par puta, ponovit ću opet, kada bi regionalni putevi na teritoriji grada Pirota bili istog kvaliteta kao lokalni putevi, mi bi imali savršenu putnu mrežu. Znam da po planu te posete ministarka danas dolazi u Pirot, u Ugovornoj privrednoj komori će imati jedan sastanak. Znate li detalje, hoće li posetiti narednih dana Pirot? I ja se takođe nadam da će to biti dobra poseta. Tema je otprilike poboljšanje alternativnog vida transporta osim drumskog. Jeste da se gradi koridor i da će on povećati
tranzit putničkih automobila, pa i naravno teretnog saobraćaja, ali sa druge strane ideja da se rastereti drumski saobraćaj, a to može da se rastereti ako se koristi železnica. Mi ovde nemamo plovne kanale ili reku, ali imamo železnicu, ali Srbija ima deo plovnih kanala. Tu se misli na neke luke kao što je Smederevo, Prahovo i neke na Dunavu, tako da će prisustovati predstavnici i rečnog brodarstva i železnice Srbije i koridora i naravno naša slobodna zona koja ima dosta iskustava, jer oni rade otprilike logistiku za Tiger Tires. Negde oko 30 kamiona dnevno uđe u Tiger Tires, plus kamioni koji dolaze iz drugih razloga u slobodnu zonu. Tako da ima dosta iskustava u realizaciji toga, a mi da podsjetimo imamo i veliki projekat transportno-logistički terminal koji upravo treba da prebacuje kamione na železnicu i da dalje, na primjer, prema zapadnoj Evropi i kroz Srbiju putuju železnicom, i o tome ćemo pričati. Pominjete železnicu, to je, sam hteo da pitam, još jedna velika razvojna šansa. Pruga je u ovom trenutku zaista u lošem stanju, ali znam da će biti sastanaka sa tim železničkim preduzećima i tu Pirot može mnogo da dobije. Da, tako je, još jedna važna tema, to ćemo da takođe da istaknemo i ja ću to da istaknem. Očekuje nas elektrifikacija pruge Niš-Dimitrovgrad, ali ono što je za Pirot posebno važno jeste zaštita svih pružnih prelaza od eventualnih nezgoda. Imali smo, nažalost, prilike da vidimo u prošlosti dosta nezgoda na pružnim prelazima, da ne rade rampe i tako dalje. Znači, jednostavno naš nulti zahtev će biti prilikom elektrifikacije pruge zaštita svih pružnih prelaza, ne samo kroz grad, nego kroz teritoriju čitave opštine. Juče ste dali jedan primer kada su ti regionalni putni pravci u pitanju, nevezani samo za koridor 10, situacija do 4. kilometra. Očekujemo i tu da država onako ozbiljnije ispunjava svoje obećanja, jer čini mi se da naša lokalna samouprava čini velike napore, očekujemo da i država svoj deo posla odrađuje kako treba. Tako je, mi moramo da priznamo da je deo regionalnih puteva saniran, na primjer imate od Ponora ka Beloj Palanci, to je deo puta koji je saniran, ali ne koristi se toliko puno u Pirotu. Saniran je dobar deo puta i ka Temskoj, ka Cerovi i ka Knjaževcu. Na isti način treba sanirati i rehabilitovati i rekonstruisati puteve ka Planinarskom domu. Dakle, mali most Slavinja, to je regionalni put ka Dimitrovgradu, prema Babušnici, Sadikov, Bunar, Blato i naravno ono što spaja Pirot, Dimitrovgrad i Babušnicu, to je regionalni put koji prolazi kroz selo Sukovo i ide do Zvonarske banje. Pa boga mi, dodao bih, izvinite, iako je taj put još uvek u relativno dobrom stanju, to je Pirot-Dimitrovgrad, magistralni put, i on je već polako zreo za rehabilitaciju. Eto, da iskoristimo ovu priliku, kada smo već ovde, u prethodna dva dana poseta predsednika Francuske Srbiji, ono što je meni drago kao Piroćancu, da se zaista imidž Pirota menja u udarnim vestima, naš grad i zbog Mišlena, i zbog pirotskog ćilima kao poklon Makronu, zaista je mnogo učinjeno na tom imidžu našeg grada. Pa naravno, samo da vas podsetim, još on kad dođe neko sa strane i kada ga dočeka garda, ispred automobila gde se parkira visoki državnik stoji veliki pirotski ćilim i kad se stupi na tlo Srbije, da tako kažem, prvo se stane na pirotski ćilim pa onda garda. Bio je veliki poklon Erdoganu, koliko ja znam i Putinu, sada Makronu. To su stvari koji prezentuju Srbiju, naše kulturno nasleđe, i to je dokaz da mi radimo pravu stvar kada govorimo o popularizaciji pirotskog ćilima i obnavljanju pirotskog ćilima, ne samo u Srbiji, nego i u svetu. I čini mi se još jedan dokaz relevantnosti, jednostavno utemeljenosti moje ideje da svaka ambasada u svetu, srpska, ima pirotski ćilim.